iz razloga što je Krunićka bila u kupovinu, da bi nam bilo čisto za lajk. Pa ne može sve nadeš da bre. Šta sve? Pa evo, devojka se nam vagu sudova oprala. Šta sve? Šta je ona uradila danas? Vagu sudova oprala. Ti ne znaš sudova. Kako se ne pereš, pa ne znaš. A Tanja šta je radila? Da pre pola sata je prala sudova. A Tanja šta? Ja sam prala pult i oprala sam deo sudova. I čekala sam da me pozove za ovo. I najgore one šerpe, on se ostalo. Otišao da odmorim. Što ono? Ako ja kažem Tanja pere sudove, Tanja pere sudove. Dobro je Tanja, sigurno Mirja. Gotovo je, da. Sedimo i sastrčimo i dok hoće šta da radi, to radi, ne zanima me, može da radi ako hoće da pomaže kome god hoće, to me ne zanima. Svako ima svoj deo posla. E sada nadeš da rekam, neka čisti ili neka ide neko da me opominju da kažu da je moje vođstvo najbolje. Čime? Hoću moje vođstvo da bude najbolje, sve sam se čistila maksimalno da vas izgleda, ne zanima me.